4:1, 4 futbolera Radničkog posle utakmice. Nikola Vlajković, ajde najprve o tebe. Ovo je još jedan korak bliže tituli prvaka. Dobra igra po teškom vremenu protiv veoma jakog protivnika. Pa da, bilo je veoma teško na ovoj utakmici, vrućina, ali mi smo pružili dobar otpor i pobedili smo 4:1, ali bilo je teško malo. Je li ovo zaista korak bliže tituli? Pa da, ovo je, mislim da je bliže tituli i mislim da treba da budemo prvi. Stefan Todorović, koji je kao i Vlajković već uključen u rad sa prvim timom, igrate veoma dobro, radi se o jednoj finoj atmosferi koju ste napravili, protivnike pobeđujete i ja se nadam, u stvari svi želimo da Zvezda i Partizan iduće sezone dođe ovde. Da, pa kao što vidite, vreme teško, pružili smo dobru partiju, pobedali 4:1. Postigao sam jedan gol, što mi veoma znači. Sljedeću utakmicu imamo veoma teškog protivnika u Negotinu. Nadamo se da ćemo da pobedimo. Šta krasi? Čekamo prvo mjesto. Da, šta karakteriše ovu generaciju? Većina vas će igrati i naredne sezone. Pa da, sljedeće sezone čekamo kvalitetnu ligu, igramo 96. i 95. godine imaju pravo da igraju. I tako. Da. Đuriću, Eurogol, čestitam. Hvala. Ti si mlađi od njih, je li tako? Da, 96. Kako si uklopio, kakva je atmosfera? Pa, atmosfera je super. Dobro smo se uklopili, mi što smo kao kadeti došli. Idemo iz meča u meč, pobeđujemo i sad je dobro. Koji je ovo gol tvoj po redu? Pa ne znam. Ne brojiš golove? Ne brojim. Važno je da smo prvi, je li tako? Da. Bravo, čestitke. Hvala. Neca je završio veliki posao kod nekih golova. Kako beše prezime? Mančić. Mančić, da. Vidao sam ti na atletici. Vi ste, da tako kažem, sve ukupno pravi sportisti. Je li ovo još jedan korak ka tituli? Da li postoji neka strepnja da može da vas neko iznenadi? Pa ne, samo vrednim radom i trudom možemo da postignemo svoj cilj, sve u našim rukama. Tako da sve zavisi od nas. Koje je iskušenje, koja je u stvari neizvesna utakmica koja će prelomiti ovo prvenstvo? Pa možda ova u Negotinu. Kakva je bodovna razlika? Ima nekih utakmica koje nisu odigrane? Da, 4 boda bežimo od drugoj ekipi. Dobro, nadamo se prvom mestu. Naravno. Da dovedemo Zvezdu i Partizan ovde da vidimo ko je bolji. Da. Momci, sve čestitke, hvala vam puno. Hvala. Samo napred. Hvala.